Lala, čekaj si, vidi, Laro, silazi dole, kobilo, ajde, siđi dole, majmune, razumeš li, ule, ti režiš na njega da se igraš, vidi šta radi, joj, glupsonu, jedan glupi. Alo. Si lego na lovčicu, jel, nemoj da se svađaš sa njim, ule, jesi tu, alo, ne vole ni motore, ne, ej, alo, Braunko, beži od njega, Lukice, ti ih napališ samo, oni polude, oće onda ondje se bio, nemoj da ga diraš, jesi čuo? Ti ne valjali. Oni hoće da se igraju, ovaj bez obraza, ne. Braunko! Skloni se od njega! Znači, skloni... Vidi. A šta se ti javljaš? Ono će da se igra, blesi me te. Znam ja da ti hoćeš da se igraš, ali viš da on ne zna da se igra. Jeste, ne zna on da se igra. A ti, Lalo, jesi ti igraš? Evo je. Uzeo Vule. Bravo, Vule. Evo je ova, Lalo. Bravo, Lalo. Ne izazivaj ga, kad ti kažem, nemoj da ga izazivaš. On ne zna da si igra, razumeš li? Ne zna, jeste, on ne zna. Znam ja da ti znaš da si igra. Ali on ne zna, razumeš li, Vule? Ti režiš na njega da se igraš, vidi šta radi. vidi šta radi. Joj, glupsonu, jedan glupi. Ti si jedan glupson, ne, vidi. O, Bože, sad ću, kjer od 40 kila, vidi. Vidi, voja kjerida od 40 kila, evo je loptica, di je loptica, jeli, mili, di je loptica? Nigde ne ide bez nje, evo je. Kakav je, ko neki kangale, ko mešanac Flokice i kangala. Još će on bude veći, krupniji mislim. Alala, čekaj si, vidi, Laro, silazi dole, kobilo. Ajde, siđi dole, majmune. Vidi, koliko je ona spretna. Koliko je Lara spretna. Nevaljalice jedna. Nevaljala. Alo. Si lego na lovčicu. Jel, nemoj da se svađaš sa njim, ule. Jesi tu? Alo. Joj, kaki ste bezobrazni. Gdje ste? Bezobrazni. Vidi joj, zube kale moje. Nemoj da se svađaš, jesi čuo? Ne. To ste se i poklali, ili si se to ogrebo na ruzu? Ogrebo se na ruzu, vidi. Evo, imaš ranu na nozi, majmune. Da vidim što si radio. Ovo, sad ću ti otisniti to, majmune, jedan.